Dragi prijatelji, dobar dan, dobrodošli u biblioteku Milutin Srećković na promociju knjige našeg zavičajnog pisca i slobodno mogu da kažem više decenijskog člana naše biblioteke, Zorana Đurđevića. Šesta decenija. Zoran, inače, promoviše danas svoju knjigu pod naslovom Prvi i drugi srpski ustanak od 1804. do 1815. godine i od 1815. do 1830. godine. O Zoranu ne treba nešto posebno govoriti, svi ga mi odlično poznajemo. On je i ove godine bio jako vredan i objavio je svoju šestu knjigu po redu. I ono što sam primetila, da Zoran zaista voli nacionalnu istoriju naše zemlje, da je vrlo rado istražuje i da piše o njoj. A kada bismo nešto govorili o ovom prvom srpskom ustanku, veoma je značajan za ove naše krajeve, obzirom da su mnogi iz ovih krajeva izgubili živote i dali za slobodu našeg naroda. I mislim da je ova knjiga na neki način, s obzirom da je objedinio i prvi i drugi srpski ustanak, na jedan način može da predstavlja jedan vid podsjetnika ili udžbenika za ove današnje i za buduće generacije. Ali svakako o knjizi neću ja govoriti, govorit će autor mnogo više o tome i njegovi današnji gosti, doktor Žarko Čolić, zatim Dragoljub Janojlić, i mislim da će iz recenzije ono što je napisao Dragoljub Janojlić pročitati Milena Ristić. Ja vam se zahvaljujem, pa da čujemo šta imaju da kažu. Pa evo, ova godina je 220 godina od prvog srpskog ustanka i osetio sam i potrebu i želju da ti naše junake koji su nam izborili slobodu, da pomenem, i ja sam uzeo, dve, tri godine sam radio na toj knjizi, a posebno naš kraj, Palanka, okolina i moja Azanja su jako dali veliki doprinos baš u borbi za slobodu prvog srpskog ustanka. Šta možemo da kažemo konkretno, šta ste vi od podataka i o samom knjizi? Pa ja sam hteo da ovaj naš kraj zna što kaže da je Karađorđe posle 15. februara, znači kad je krenuo ustanak, on je već 21. posle 6 dana je u Smederskoj Palanci pregovara se sa Dahjema Anganlijom i Fočić Mehmedago o uslovima da prestane borba. Karađorđe to nije prihvatio, borba je, on se povukao sa štabom u Azanju 25. februara i 28. februara on je krenuo i zauzeo Hasan Pašinu Palanku, našu Smedersku Palanku. Prema hronologiji koju ste verovatno iscrpno radili, recite mi neko poređenje između prvog i drugog srpskog ustanka. Pa da vam kažem, velika je, ali kratko kako se uopšte čita i piše, znači prvi srpski ustanak je sloboda, a drugi srpski ustanak je država. Znači prvi srpski ustanak je trajao 9,5 godina, gde smo uz velike žrtve, negde Beogradski pašaluk je stradalo oko 70 hiljada Srba i oko 60 hiljada Turaka. To su bili velike borbe, veliki bojevi. Onegde 16 meseci je bilo neprekidnog ratovanja za ti 9,5 godine. Sad znate sami u tim vremenim ustima, seljačka vojska predvođena našim harambašama, da pomenem i našeg čuvenog Sanojog glavaša, uspešno se borila sa Turcima i tu nam slobodu uradila. Nesloga između ono tradicionalno srpsko je dovelo do propasti prvog srpskog ustanka kad je 7. oktobra 1813. godine on i okončan. Koliko je tu naših sugrađana palo i ostavilo života? Pa to nema, da vam kažem. Imate li neki bliži podatak? Nema bliži podatak, da vam kažem. Sve ovo što znamo i što u ovoj knjizi je ušlo i sve što je do sad neko objavio knjige, to je samo od nekoliko kazivača koji su pričali. Znači, arhivu Sovjeta je Jakov Nenadović, posle propasti sloma prvog srpskog ustanka, oktobra 1813. godine, zakupio dva bureta i on je prebegao u Austriju. Pošto ga knez Miloš nije teo da ga vrati, tek 1831. godine vraćen, to je istrulo i nestalo trago. A ono što je ostalo, posle dinastije, došla dinastija Obrenović, on ništa što je Karađorđević, posle Karađorđe došli Obrenović, tako da mi jako malo znamo i samo kazivača koje sam ja naveo ovde,
i to što znamo, to je to. I recite mi samo, vidimo da je prepuna sala, koliko neko ko je zainteresovan, ko voli istoriju, koja bi to bila neka preporuka vaša za ovom knjigom da pročite? Pa da vam kažem, ja sam radio sve moje knjige koje sam da sam radio, radio sam kao podsjetnik i priručnik. Bukvalno ovde student može da ide da polaže ispit, jer sam obuhvatio sve važne događaje, a i svrha toga jeste baš prelistavanje i posećenje na te događaje koji su se događali u tom vremenu pre 220 godina. Nahnutog uvoda za prvu recenzije može sa pravom da se dobije inercija, da se malo pojasni, produbi i nastojanje i sadržaj ove knjige koja nam je pružena. Od knjiga je pružena kao enciklopedijsko delo za poznavanje pojmova i okolnosti u okviru jednog ozbiljnog procesa koji se dešavao početkom 19. veka i koje je autor uspeo da sistematizuje i tvrdim uz ogromne napore da pribavi sve te podatke i definicije. Nama nije dostupno stanje i slika tog vremena, barem ne pre ove knjige. Imao je to na parče svuda. Nije nam dostupno da vidimo taj tok, te okolnosti, tu geografiju, tu istoriju, to stanje u Srbiji. Mi imamo presek svih elemenata koje u ovoj knjizi koje čine jedno društvo. I ovde vrlo jasno može da se kaže da je intencija ka intelektualnom, težnja da se ljudi školuju, bila ogromna. I za vreme jednog i za vreme drugog vladara. Znači, otvarale su se škole bez obzira koji je kvalitet njihov bio, on je bio u skladu sa mogućnosti tadašnjeg vremena, ali je bila intencija da se teže ka intelektualnosti. To se vidi u ovoj knjizi kroz objašnjavanje školskih pozicija. Druga stvar koja je vrlo značajna, Srbija nije ušla u taj ustanak kao rulja. Ona je ušla vrlo organizovana, sa vrlo uvežbanom vojskom. Imala je više desetina hiljada obučenih vojnika koji su već učestvovali sa strane Turske na ušivanju ustanaka Dahija i ostalih uzurpatora osmanlijske vlasti. Znači, nismo nastupili kao jedna gomila, nego smo nastupili vrlo organizovani. Na čelu te vojske se nalazili ozbiljni i iskusni vojnici, kao što je u krajnjoj liniji bio Karađorđe koji učestvovao i u vojnim operacijama u okviru Austro-Ugarske. To nam približava ova knjiga. Približava nam detalje koje, na primjer, ja ko se bavio ovom tematikom nisam znao. A to nam približava na tako pitak način da žurimo, da pročitamo do kraja. Kao mala priča, kao dosetka, kao anegdota, tako izgledaju određeni detalji, a i ona jeste puna anegdota, naročito u drugom delu te knjige. Ja bi želeo da svako od vas ne pročita tu knjigu, svakako mora da je pročita, nego da je promoviše. Kao deo obrazovanja i deo kulture iz te istorijske oblasti, koju je sa tvrdim velikom mukom mora da prikupi, a verovatno sa svojim talentom da sistematizuje i da nas je približi na takav način da možemo da je pitko i lako čitamo za jednu noć, ne bar za jednu noć, ja se malo duže trudim, da se pročita učete knjiga, da dovršiš, da čuješ šta je to bilo u komšiluku, šta je to bilo u tom vremenu,
kako je to bilo, kakve su to bile naravi. On direktno ne objašnjava naravi, ali mi kroz priču, kroz anegdotu, vidimo i naravi tih ljudi i kao da smo ušli između njih i sa njima suučestvujemo u jednom vremenu koje je za nas izuzetno važno. Mi smo spremni da oglasimo Karađorđa kao prekog i nepolitičnog, neozbiljnog u političkom smislu čoveka i međutim to nije takva priča. On je naime bio taj koren odakle sve pošlo. Bez obzira što biografija Karađorđa nije sjajna. On je čovjek koji je bio brata i oca. Sve te stvari. U drugim segmentima je bio vrlo pravedan, pa jedino to može da se objasni činjenicu da njegova pravda je uzela na njegova pleća te dve strašne stvari. Ali Miloša ne bi bilo da nije bilo Karađorđa. Ja se razumem. Surova su to bila vremena. Miloš da nije bio tako surov, njega bi Srbi, kako to već umeju, vrlo brzo doterali van konteksta upravljanja i onda u Srbiji bi bila raseljena pozicija. Mi smo imali sreću da su Turci ubirali porez kod nas. To izgleda paradoksalno. Ali da nije bilo poreza, Turci bi nas uništili. Nego Turcima je bilo značajno da mi plaćamo porez. I s te strane su držali nas do margine egzistencijale da bi mogli porez da plaćamo. Čitav beogradski pašaluk je imao 40.000 stanovnika posle prvog srpskog ustanka. To je strašno malo. Palanka je tu, palanička opština, otprilike te veličine toka je bila. Toliko je bio ceo pašnjak. I šta se dešava? Dešava se to da su Turci molili da se vrate. Amnestirali su iz Austro-Ugarske da se vrate, da bi mogli da prikupljaju porez. I to je jedna od stvari koje mora svako da uoči, da ima na umu, da relacije nisu proste, da su vrlo komplikovane, su vezani ekonomski, čak u krajnjoj liniji filozofski, a i vojno-strateški i strateški u celom svetu, da se vratim knjizi. Ja svima preporučujem, ne da pročitaju knjigu, nego da promovišu ovu knjigu, ja to zapravo molim, jer ovo je knjiga koja je dragocena za naše naraštaje i za podizanje te nacionalne svesti, za sliku. Mi nemamo slikara koji su uzimali motive tadašnjeg vremena, za ozbiljno u kojima bi mogli da vidimo po galerijama. Mi ne znamo, ne vidimo Srbiju tog vremena. To možemo da vidimo ako se potrudimo u ovoj knjizi. Zarasla u stravične šume u kojima ni konje nije mogo da prođe, a ni čovek da nije bilo neko krčenje. I on je bio s jedne strane takav habitus, dragocen da se skloniš od zla, a nasuprot tome veliko zlo je nisi mogo da se kreće. Stanje puteva i komunikacija može da se vidi u to vreme. Stanje naše opreme, hrana, šta smo jeli. Moram vam reći sa medicinskog aspekta, ta hrana koju su jeli naši stari nije bila ni malo oskudna. Je bila izvaredna hrana i izvaredno je trebalo promovisati da bi narod bio zdraviji i da bi bio takav koji može da pretrpi sve nevolje i nedaće kako fizičke, tako sve i ostalo. Znači, molim da promovišete ovu knjigu. Kad je pročitate, dajte je svom komšiji za koga mislite da je pismeni i dajte da pročita, a ja se nadam da će on dati i dalje da se pročita, jer je stvarno knjiga dragocena i to je razlog što ja sedim ovde i okupio.